pozdrav! Danas ću vam pokazati kako popraviti problem kada palite Fraps. Prvo, kada uđete u Fraps pojavi vam se ovakav prozorčić, znači to znači da je neki error. Samo kliknete OK, idete desni klik na desktop, properties, settings, troubleshoot, i vidite sada kada vam je ovo skroz na nul, vidite, vi stavite da vam je full i sada jednostavno kliknite OK, i sada ponovo idemo da uđemo u Fraps. Ovo vam je znači link Frapsa, da ga skinete. Evo, uđemo sada da nađemo Fraps. Evo ga. Znači, upavljam se Fraps, nadam se da će vam upaliti. To je to za danas. Ćao.